Natalio! Zdravo mi se, Digo! Žive ti, ima li nešto slađe? Žive ti, ima li nešto slađe? E, brana, prskaj više tu vodu, sestru ti kurvinu! Da nisi Greta Garbo, pa će se istopiš! Žive ti... Je li čokavio? Malo oči da napariš. Ne može živa duša brez pice. Dar daš drakneš kad ne možda uvodeš, jel tako? Žive ti, zar ima nešto lepše? Žive ti, zar ima nešto slađe? Ljubi ti, taradadira, ljubi ti. Evo i piletine, pazi. Vidi, sve puca! Ko toliko kandiš uprkno ga, seljačko? Evo i kafica. Pa ti si se, bratac moj, usao. Što ne ležiš bez toko, bez repa? Juče si došao iz bolnice. Dobro, da je lako. Čokali, ja jebo te Bog, ne graj se glavom. Vraćaj se u krevet. Rovac, bre, znaš šta bi je rekao? Ako je da sumire, voleo bi na Minđi da umre. Držiška, je li dao lovu? Nije platio. Hvataj ga, nije platio. Ej, nema te maluk. Ima te jurim do Božje kuće. Hajde mi pa da! Hoj, da mi gre! Hajde, Brška! Nije platio. Piši kući probalo. Žali se upravi vodovoda. Prijavi ko ratnu štetu. O, gazda Živko, pijemo jutarnju kaficu i pitamo se za junačko zdravlje, a? A zaigraće mečke i pred vašom kućom, ja vam garantujem. Bog vas usre. Da čujemo šta još ima. Kancelar gospodin Adolf Hitler demantovao je da nemačke trupe učestvuju u borbama u Španiji. Moremoćan je taj Hitler. Socijalista. Čitaj dalje. Naša mlada hvali Hitlera. U nebo ga diže. Dobro jutro, kad te živi. Ajde, otvaraj tamo. I počisti pred ulazom. Šta je Lampas? Još si na slobodi. Ako mi je to neka sloboda, mogu sutra da je dam na tombolu. A vi nemate preča posla nego novine da čitate. Pa znate koja su doba. Koliko je na tvom zlatnom satu i lancu? Sad će 7, jajaro. U, ima vremena. Da čuješ šta piše, čitaj. Nova afera na pomolu. Pronevereni milioni na eksploataciji šuma. To nije novo, čitaj ono sa prve strane. Njeno veličanstvo kraljica isprcala se juče u Splitu sa svojom pratnjom. Njene dvorske dame... I one se isprcale... Što si rekao? Svi se isprcali. To je štamparska greška, Klipani. Isprcali se! Ovde lepo piše, kraljica se isprcala. Namerno pravite greške, vi grafičari. Vi tu nameštate tamo štampari, mamo vam antidržavnu. A vi jedva čekate ove svinjarije. Samo ima muke država s vama. Ajde se menjamo. Daj ti nama državu, a mi tebi ovaj astav. Evo ti na. Rovac, tri rakije. Da vas pitam, Travnička ulica. Koji broj? Jedan. Vidiš onu veliku kapiju? E tamo. Gazda Živko! Ovo je na tvoj račun, jer si ustao na levu nogu. Vi stanete to? Da, nažalost. A ne pozvajete, slušajte. Ja. Eno ona vrata tamo. O, evo ga isti hoklepac. Ej, Lampas! Daj jedno iza njega. Čokal je usto. Kako usto čovjek došao na 25 kila? Usto kad ti kažem.
Kuda ovi odoši? Idi da vidiš. Cirkus jedan. Čokalio! Šta je? Da te malo želja mine. Daj vodu! Ne treba. Fajrat. Daj da ga unesem. Dobro crtaš. Kole, diži se. Je li ti ovo mama? Da. To moj sin mene. Diži se. Ovo je novi samac. Kako ti beše ime? Ratko. Sedi, sad ću ja te spremim sobu. Mislila sam da ćeš doći popodne. Mogu ja da navratim i docnije. Neka, kad si već tu. Oblači se i donesi lebac. Idem, muž mi u ložionici. Jel ti se dopada soba? Meni dobro. Znači, sve u redu. Ostaješ. Ostajem. Čokal je umro. E, siroma. Znali smo da neće dugo. Možda i bolje. Mnogo se mučio. A ko to? Tu jedan naš. Razboleo se prošle godine i izgubio posao. Rodili smo mečku dok smo ga ubacili u bolnicu, kad juče škartirali ga ako neizlečivog. Ja sam Ratko. Ja sam bez imena. Zaboravio kako se zove. Imao sam jedan maler i gotovo, ko da mi neko izbrisao mozak. Pisale su i novine. Mladić koji je zaboravio kako se zove. Bila je njegova slika, mislili da će se neko javiti da mu kaže ime. I ništa. Ma koga boli Stojko? Tišina sad! Mugu da nisam čuo. I nemoj da me zamajavate, žuri na posao. Samo vidim da ste svi na broju. A, svi ste tu. Niko se nije otrovao, niko nije skočio u Savu, niko nije otišao u Južnu Ameriku. A što je najlepše, niko nije našao pošteni posao, jebem li vam majku parazitsku. Nije nam lako, bre lampase. Nije, nije. O, ima ti prinove, pa što ne kažete. Kako se zoveš, čedo moje? Eržika. Eržika. Lepo ime, pasuje uz belu lađu. E, ko će da vas trti posle moje smrti? E, uzmi ovo i obiđi sve stove od svakoga po banku. A zašto? Za čokaliju da ga ljudski saranimo. Stanko! Ti li mogu da napišeš oprošteni govor? Zašto baš on? Pa da rećiš možda ti. Pisao je o mrtvom lišću, o mrtvoj ptici, pa može i o mrtvom čokali. Evo, šta da pišem? Ja ću tamo nešto da kažem. Šta čekaš? Ako te neko odbije, samo meni javi. Što se predereš? E, odmah se vidi bivši narednik. Ostavi ga, lampa, se vidiš da je ko brabonjak. Daj ovu kolektu, ljubite, sestra. Dobro jutro, gospodin direktor. Slušaj, od sutra pojačaj malo grejanje. Žali mi se činovnici. Kažu, ovakva banka mi se skupi niko dve pare u kesu. I ja sam tako ocenio.
bere janja oko panje. Šta si bre našao u njoj? E, kule. Ha? Bilo ono. E, gledaj Roksu. Sedeo sam, a mi fali dve banke. Ali možda mi pozajmiš? Nemam ni kinte. Što ne ideš ovde, tu ti jeftini? Kole, bre. Kod Roksa nije običan kupleraj. Roksa drži samo proverene devojke. Kod nje dolaze familijarni ljudi. Nemam. Lako, pusti! Ne da! Ne da! Mršku! Mrš! Mrš unutra! Sram nas bilo. Prodat ću ćale to open kao. E, znaš šta? Ja ću ti dan ovo, ali da idem ja. Debeli, ti još malo vežbe kod kuće. E, evo ga, tramvaj. Sad sve, još jednom iz početka. Nam je oca i sina, gospodin Isak. Moram da vam kažem, kao vaš razredni starešina, da je škola donela jednu vrlo neprijatnu odluku. Radi se baš o mom razredu, sad pred maturu. Gospodin direktor će vam zvanično saopštiti. Nastavnički savjet je donao odluku da se iz ove škole isključi Sarić Vinko, učenik osmog razreda. Ova odluka je donesena na osnovu podataka koje je škola dobila od policije, a po kojima je učenik Sarić Vinko učestvovao u javnim demonstracijama koje su bile uperene protiv države i poretka. Tačno. Sarić Vinko priznao je da su podaci o njemu tačni. I to je tačno. Stoga je odluka školskih vlasti dostavljena Ministarstvu prosvete i ono je odluku potvrdilo. Beograd, 25. oktobra 1936. godine. To je nepravda. A treba odmah da napustim školu? Da. Thank you.
Bogom piši kad stigneš. Našao si vreme za vicer. Debeli, hoće da mi objasniš reč nepravda, a? Ludvig, da zakažemo jedan mali obračun u Savamali. Naša organizacija zabranjuje javne izgrede. Biće vremena za obračun, ne brini. Kad god kažem. Svađamo i marišamo. Evo, ja ću da se izvinim debelom za onu prvu, a? A, dobro. Ajde, bro. Čuj, debeli. Dođi večeras ovde oko 10. Mi smo dežurni pa ćemo pričati da se lepo pomirimo, a? Pomirili smo se. A samo ti dođi. Imamo nove ploče Zare Leander. I? Kako je u školi? Nema problema. Pazite, ove godine vam i matura i ispit zrelosti. Ništa ti ne brini za ispit zrelosti. Jel? U poslednje vreme mnogo kidate iz škole. Pa bioskopi, pa igranke. E pa čale, nemoj sad i ti. Ne idem ja u školu za popove. Zdravo, tetka. Lepa si ko Beti Bup. Mora, ajde tamo. Odnesi ovo lampasu. To je sve što smo skupili. Kaži da je teča poslao dve banke. Jesi li se smestio? Jesam. Kakve su ti to knjige? Pokazat ću to jednog dana. Nego vidim u tvojoj sobi slike raznih glumaca. Ideš često u bioskop. Ne propuštam ni jedan američki film. A ti? Ali ja baš propustim neki. Možemo neki put zajedno. Laži. Biće dosta. Znaš o čemu razmišljam cijelo jutro? O čemu? Umreš, jebi ga, a onda studenti vežbaju na tebi. E, u Indiji mrtve spaljuju na lomači. Ani, to ne pasuje. Telo ode u dim i svi te brzo zaborave. A život je onako kratak. O, dobar dan, gospođice Roksu. Dobar dan. Čujem, skupljaš za sahranu. Bio je dobar sirov. Nosio mi je drva i čumur iz podruma. Žurim. Ako nešto zatreba, javi. Ama treba, kako da ne treba? Gospođice Roksu. Vaša kuća je fina. Jel može za mene neki popust? Zar tebe lampa se da učim? Pa eto. Pa nemam imđa na popust. Eno ti bela lađa. Tamo može i na Veresiju. Uda mi nešto padne šaka, rendi sobi letnji dan do podne. Šta misliš kad jednog dana pobedi proletarijat? Da ćemo svi da cepamo bez razlike. Ili će i dalje biti mi, vi, minđa za one gore, minđa za raju? Pa ne znam, lampa se. Ne bavim se politikom. Pazi da se zbog toga ne zajebeš. Bez politike se danas ni stojko ne diže. Ajde, mudonja, ruši. Jeli Kole? A? Jel te nauči nešto kurvanjski? Aj, jok. Politički. A zašto je Roksa bila ovde? Pa i ona donela lovu. Ma nemoj. Nemoj nešto da primetim, lampas. Imam da ti ga odsečem životan. O, zdravo. Dobar dan. Požurim te, čekam društva. Koga to? Pa imam partiju bridža. Ajde, Kole, izvoli. A šta će biti ako tata i mama saznaju da ste opet pobegli iz škole? Neće saznati. A,
Dobro. Ti voliš moju Adu? Volim. Idete u bioskop? Da. Igra Tyrone Power? Ado, jel to za bioskop? Obožava Tyrone Powera. To je jedan običan zalizanko. Lepezan. Aeroklub, dođi. O čemu razmišljaš? Volim te. Stvarno? Kad ti kažem. Dobro večer. Kole, idemo da opremimo čokali. Sutra je sahrana. Sad će moj lampas da surao kako guzica. Mnogo je voleo čokaliju. Jel ti mene slušaš? Sve te čujem. Čuješ, a? Ti i Ratko podgrijte večeru, nas ne čekajte. Bio si gore, a roditelji nisu kod kuće. Ali ima lep miris. Radim njen portret. Pazi da ne uradiš nešto drugo. Ja poslije da crvenim. Leka! Šta čekaš, majčina? Da se čokali ne povapi? Idem! Eliš, Valerčino, ovdje ti pitam nešto. Stanuje li u ovoj kući neki gospodin Jovanović? Mile Jovanović, advokatski pripravnik. Znamo se iz vojske, zajedno smo služili. Baš bi voleo da ga vidimo. Da ga zovem? Pa, hajde zovni ga. Baš sam Koletu pričao da smo zajedno služili vojsku, pa kažem, daj da se vidimo. Otkud je ovdje? Jutro sam se doselio. Slučajno sam saznao da i ti ovdje stanuješ. Pa kako si? Jesi li se oženio? Ne, nisam. Moja je tašta nerotkinja. Ajde, sed. Jeli, Burazidu, šta ti ovo znači?
Ko si ti? Odmah ćeš vidjeti. U redu, sve je jasno. Dobro nam došao. Ti si član Rejonskog komiteta? Da, Savskog. Pa kaži mi, kako je ovdje situacija? Ja ovaj kraj uopšte ne poznajem. Vidiš, ovo ti je Sava Mala. Ekstremne klasne razlike. Mislim da nema teže kraja u Beogradu za naš rad. Jelija, ko ti je preporučio da se ovdje doseliš? Pa jedan drugar kaže da su ljudi u redu. Da. Sad slušaj zašto sam te zvao. Odlučeno je da se ove jeseni organizuje nekoliko štrajkova. Situacija je jebiga mnogo teška i više nemamo kada se ciframo sa režimom. Prvi štrajk treba da počne odmah, gore u šećerani na Čukarici. U šećerani? Da. Come on, boys! Letzte Stückel vom träumenden Weg, wo die Einsamkeit winkt, wo die Nachtigall singt und das Heimchen noch nistet im Grün. Dort lacht das Glück aus tausend Zweigen, dort ist der Blütenduft zu eigen. Am stillen Waldrand, wo ich den Liebsten Isak Levi, je li tako? Moj? Jevrejska svinja, tačno. Slušaj, Ludvig, ja sam došao da slušam... Nećemo te tako zvati. Želimo se pomiriti s tobom. Je li može da padne ruka? Može. Naša reč je čvrsta. Sa te strane možeš biti miran. A šta ćemo da radimo s tobom? Šta ako ti počneš da vrdaš, a? Kako to misliš? Vređao si našeg Führera. Kako sad da ti verujemo? Pa dobro, Ludvig, neću više nikada. Prazne reči. Morat ćeš se obavezati. Moram da se obavežem? Da. Imamo mi naš običaj. Vredi više nego da se zakuneš. Skidaj pantalone. Ako me ne pustite, nikad ću... Aus meinen Augen fielen Tränen. Am stillen Verdammte Jude. Wo ein Schwein. Mein Liebster. Verdammte Schwein. Bitte. Ajde, laka mu crna zemlja. Bog dušu da vas. Odak neka bude kako vi kažete. Vi ispod ste pametni, svestan proletarijat. Molim lepo. Molim lepo. Neka mu je laka crna zemlja. Neka mu je laka crna zemlja. Šta mi bre cvizdiš? To je njegova pesma. Tamo, daleko. A ti, Stanko, što čutiš? Pa na groblju si lijepo govorio, sad ni mu kajet. Nisam ja lijepo govorio. Trebalo je više toga da se kaže. I nisam ja lijepo govorio. Imam sina. Moram da mislim. A ja svaki dan na ova lička pleća nosim 3000 kila dnevno. Hajde za čokolijom. Kole! Dobro, video si. Ova odlikovanja idu u sindikat. Kad neko pita čija su, mi ćemo im reći. Pa man, ljudi, poslušajte me da ih vratimo državi. Nek se zna da je taj umro od gladi. Kad vam lepo kažem državi, ma kakav sindikat? I jedno pismo u njegovo ime.
Otačmino, hvala ti što si me zaboravila. U znak zahvalnosti vraćam ti ovo ordenje. Ne ide to, Lampase, mnogo je anarhično. Ja da vam kažem, to je trebalo da saradite s njim. To je njegov i na ovaj i na onaj svet. Nemoj da jedeš govno. Ma ako te matlim, ima čale porovo da te pravi. Ajde, dobro, sedi tu, ajde. Ja sam samo htio da kažem. Ajde, ne možeš da prekoš. Sedi tu. Ajde, ljudi, ljudi, saradili smo ga lepo, dogovorili se. Ajmo sad još po jednu pa razlaz. Crven pesić mamo, crven pesić joj mamice, crven pesić sudara moga, joj mamo mamice, crven pesić sudara moga, joj mamo mamice, ne da ustajamo. Dobar dan. Zdravo. Je Lisa tu? Eno ga. Hoćeš sa mnom u redakciju? Ne mogu. Ajde bre, tamo uvek ima ponešto. Phantom, Flash Gordon. Ne ide mi se. Nikud ne izlazi. Samo bulje u te ukrštene reči. Gde su ti naočare? Samo kvariš oči. Ili, da nije zaradio neko keca u školi? Koliko ja znam, nije. Nije. Šta da ti kažem? Nije loš. Samo ne znam šta će ti ti realistički detalji. Vulgarni do zva Boga. Taj bedni starac iza poručnika Kupera. Ćao taj drugi plan. Bosonog starac sa venama na nogama, iza njega kante za džubre. Degutantno, zaista. Nepotreban socijalni motiv. Dobro, hoćeš da kažeš, takva je scena. Poručnik Kuper se bori protiv jednog ružnog sveta, ali vulgarni detalji nisu potrebni stripu. Sve u svemu nije loše. Izvoli na blaganju. Ali hoćeš mi odmah napraviš nastavak. Izmisli nešto sa tom boginjom Kali, kao da je još živa. I hoću da je napraviš što veće sise. Sise? Mislite? Da, klinci to vole. To im raspaljuje maštu. Sve su to Edipovci. Sise ih podsjećaju na mamu, a mama odjednom ubija, davi konopce. To će bolje neka egzotična krvopija. Boginja Kali, sise i konopa za davljenje. Jesi li dobio da jedeš? Ja njemu svaki dan naručim ponešto. Siroča, nema nikoga. Znam. Dobro. Evo. Odakle? Naplatio sam kao kutu. Ćale, kad si radio na remorkeru, pušio si Virginiju. Ili tako? Pušit će ranije štrajk. Mama će otići tamo da vidi šta je sa tečom i tetom. Ti pođi sa njom da ne ide sama. Zar sad da sedim kod kuće kad moji drugovi štrajkuju? Dosta si ti štrajkovo. Ne znam samo šta si postigo. Sve ko pre ako nije gore. Sad imaš dete, moraš na njega da misliš. Šta će bre biti ako te uapse, ako nađu tvoj stari karton u policiji? Evo, ne nabranite to. Čekaj me, stavak.
Joj, je ovo uzbudljivo. Hoće li puteti? Boga mi mogli bi. Naši dole nastavljaju pregovore sa direkcijom. Rezultati će se znati popodne. Sve su odbili. I povišicu i ventilaciju u sušari. Mi smo im rekli da nećemo popustiti makar fabrika potpuno stala. Direktor stalno preti žandarima. Optužuje radnike za štetu jer do leta treba lifrovati još 100 vagona šećera. Pazite da neki naši ne popuste. Ma neće, složni smo. Sindikat pazi na svaku sitnicu. Slobodno. Ko je Tanasi Antić? Ja sam. Obuci i polazi. Kuda? U kvart, na saslušanje. A zbog čega na saslušanje? Pođi mirno i nemoj usput da zveraš i zapodevaš razgovore. Pazi, meni mnogo ne treba. Nemoj mi reći, stari ratnik, Solunac, nosilac belog orla. I tebe nije sramota što te ja sada apsim. Stari ratnik, a državu ne poštuješ. O državi ćemo mi još da razgovaramo, ima vremena. Budi mirna, nije mi ovo prvi put. Zbog štamparije. Samo da se mi još jednom podsjetimo. Štrajk mora da uspije. I oko toga ne smije biti nikakvog kolevanja. Šta je dalje na redu? Ove godine pohapsili su nam mnogo drugova. Pola oblasnog komiteta je palo. A šta mi radimo? Umjesto da uvodimo nove ljude, mi čekamo da se pohapšeni vrate. Koje nove ljude? Ma kako koje? Mlađe, puno ih je Sava Mala. Imaš pravo. Ako imam pravo, daj da odmah okrenemo drugi list. Da objasnimo šta se događa, kako se režim približava Hitleru. Šta nas sutra čeka? Neko dolazi. Provala. Daj kartu. Drži. Joj, što ne. Pa ja mislila ti mene varaš. Šta ja imam s tobom? Gospoda, kartaju. Ja se izvinjavam, mislila sam on mene vara. Kao što vidiš, Eržika kartama. Ja se izvinjavam. Da se ja pitan, zbog ovog bi ga isključio. Idem ja odmah. Policija! Eržika. Ko je ovdje Ratko Knežević? Ratko Knežević? Pre pola sata je bio kod Bele Lađe. Vera, izvadio si stvar. Joj, štane. Još ga nisu pustili. Sigurno ga biju. Ne verujem. Nemaju razloga. On je izabran da pregovara. Drže ga malo da ga zaplaše, da smekša.
Ostani noćas ovdje. Neću. Mogu sada da ga puste pa da zatekne praznu kuću. Čekaj, nisi se ni odmorila. Neću, došla sam samo da vidim da li nešto znate. Idem s tobom. Čekaj malo. Vraćam se ujutro. Dobro večer. Sutra ću ti dozvoliti da predaš hranu mužu. Dobro. Otkud ti to znaš? Saznam sam. Predajmo jedan paket i ovu cedulju. Ako ne uspješ da mi je predaš, kažemo da je komitet nastavio s poslom. Gdje drugi u zatvoru moraju izdržati. Dobro. Šta ima novo na Čukaricu? Sutra dolaze štrajkberi. I njih ćemo dočekati. Aj, laku noć. Zdravo, Ratko. Baš dobro što si naišao, tražio sam. Ratko, mora da je lepo kad imaš svoje ime. A nije loše. Kad znaš ko si. Vidi, razmišljao sam, treba da daš oglas u novine, lični opis i sliku i da zamoliš svako ko te prepozna, da dođe ti kaže kako se zoveš. Oglas u novine? Da. Pokušat ću. I da napišeš kad si rođen i gde. Ne znam gde sam rođen. Na koje godine? A ni to, znam samo sam rođen 31. februara. 31. februara? E, jebem li ga. Kole, lepo je to što hoćeš i sam da zarađuješ. Ali da te ne odvrati od škole. A neće će, ali. Znam što radi. U posljednje vreme stalno pričaš o parama. Šta će ti pare? Šta ti fali u praznoj kući? Jer to hoćeš da kažeš. Zaista ja ne znam šta ti fali. Ma idi bre ćale, pogledaj malo kako drugi ljudi žive. A mi? Stripovi nam neće pomoći. A danas stripovi, je sutra nešto drugo. Glavno je da se izvučem iz ove Sava Male. Ovdje se više ne može živjeti. E, nemoj sad da kladim se da će da naiđu. Samo da vidimo kako napreduje portret. Pričala sam Ljubici da lepo slikaš. Boga mi, liči. Ti si pravi umetnik, vidi. Ima nečeg u tome, jel? A tek da vidiš njegovu boginju Kali. Ovo like vi oči. Ljubice, ako lepo zamoliš, Kole će i tebi da napravi portret. A Kole? Vrlo rado. Biće mi drago. Pazi, obećao si. Držat ću te za reč. Mi sad idemo, a vi tarite svoje. Ja ću posle tenisa u bioskop. Da vas čekam. Ne. Drži! Sale! Nas dvojica ko dve pokisle kokoške. Obesili nosove do zemlje. Pa dobro, čovjek meni da razume, ali koji je tebi đavo? Što čovjek tebe da razume? Pa, video si. Izmiče mi tle pod nogama. Morat ću nešto hitno da preduzmem. A ti? Ma šta imam da preduzmem? Pre neki dan si plakao u klozetu u Ludige pravio viceve. Šta je? Da te nisu Marisa? Ne, ne, nisu. Obično zajebavanje. Dolazi im njihov Gering u Beograd pa se prave važni. Ajde, zdravo. Zdravo. Mi dežuramo u subotu od 10. Dođi da ti vratimo naočare. Ludvig, rekli ste da više nećete.
Ako ne dođeš, svima ćemo reći, u školi, ovde, svima. Sada ćete da idem, čujete, gdje smo vas stavili? Vaši pljačkaški manevri i marifetluci. Nisu nas bunili. Mi ćemo izdržati do kraja i pobediti. Zato vam šaljem ovaj ultimatum. Ultimatum? Pa samo ti piši ultimatum, da bome! Vam pa se ovo ne dolazi u opsir. Pa vidiš li šta rade ovom gurevom narodu? Nikakav ultimatum, pocepajte. Pa ti do mene. Iz koje si ti parcele? Treba još 100 furuna leba da pojedeš. Pocepaj ovo i dosta. Pazi, postaću živčan, ne volem da se govori tim tonom. Lampase, ni ja danas ne stojim najbolje sa strpljenjem. Rekao sam dosta. A štrajk? Da ih ostavimo na cedilu, jeli? Danas jedan najobičniji lumperaj ne može da prođe bez razbijene glave, a kamoli štrajk? Ma to je anarhizam. I ne zajebavaj se više. Anarhizam? Anarhizam, Lampase. Izigravaš tu Sava Malskog Bakunjina. Dobro, neka bude po vašem. Ali posle nema da kažete, Lampas je bio u pravu. Ko je taj Bakunjin, jebom u jamater. Lampase, ajde polazi. Jel u čorku? Polazi, dosta si srao ovih dana. I vas mi je preko stojka, sitna buranio. Služite režimu za upišenu platicu. Jo, mogu od njih da napravim pičvaj, samo mi kaži. Lampase, drugar, smiri se. Dobro, od jutra sam ustao na levu nogu, nakrivo sam nasađen. Čekaj malo, moram prvo da se slegnem. Jovane, hoćeš jednom doći, od jutra se čekam. Jovane! Kući! E, mnogo volim kada piješ celi dan. A vi ga još zadržavate, jebo vas otac. Puh! Marš kući, kad te neko! Gospodo, fabrika mora da nastavi sa radom. Mi moramo da vidimo šta ćemo, tamo je naš kapital. Tu više nema zajebavanja. Preduzete su mere da se dovedu novi radnici. Štrajk, bre, Heri. Samo gubimo vreme, iza štrajkača stoje komunisti. Jel hoćete da nam iz dana u dan propadaju milioni? Bože, sačuvaj, šta ti pada na pamet? Pa šta ti, Mišići, predlažeš? Da ih prevezemo žedne preko vode. Imam predlog. Dobro, samo pazi da ne zadocimo tamo. Obećat ćemo im taj procenat i ventilaciju. Koliko da dobijemo na vremen. A posle? A posle će da prođe Geringova poseta i knez Pavle će da poseti Hitlera, a mi ćemo da se obračunamo s kolovođama štrajka. Ima da im metnemo jajca u procep. Ima posle normalno da živimo. A mi ćemo stvarno da zadocnimo. Ako ispane sve kako treba, kad će ti isplatiš dividende? Do kraja godine. Ne, samo nemoj da umaneš. Zajebao sam se sa onom liferacijom za vojsku, kad mi treba brzo gotovina. Zajebao si se, jer ono pokvareno žito nisi malo bolje zakamuflirao. Ko ti kriv kad si drče na paru? A ti kao nisi? Dobro, de sada, sredit ćemo to i bit će kako naš narod lijepo kaže. Pojebuk magarca. E, tako. Ja sam iz rata izišao kao major. Sa šrapnelom u nozi. I hoću da moj obraz bude čist. Dragica. Natalija. Savka. Mala Lilika. Odmah sam te poznao. Žanet. Ajde, odi! Odi! Pile! Odgaste! Gospodu, vreme da se prekinu ozbiljni razgovor. Bravo! Bravo! Šampanje! E, da se razgovor. Ajde, bravo! Ajde, bravo! Ajde, Daj će! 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 Daj
da ti! Ko će da ti? Ajde, brže, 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 brže. Ugasi se, Česko. Ajde, ajde ga to Živko. Živeli! Živeli! Živeli da smo živi, zdravi. Ajde. Sela tu je. Opa! Jesu sve prihvatili? Sve. Ej, Stanko, odi da proslavimo. Pusti njega, on piše. Ma jebeš pisanje. Jel opet vidiš dva sunca? More, ostavite besne gliste. Jajdo vam. Ajde, Stankić. Pobedili smo. Čestitam. Bravo, Tečo. Znao sam. Čuli za moj ultimatum i napunili gaći. Ajde, svirati. I nek mi samo još jedan put neko kaže anarhizam. Pesnicu podnos, brale, samo to. I odmah će sve prihvatiti, samo pesnicu. Volem da idem ispred svog vremena. A ne čas jedno, čas drugo. Živjeli. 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 Ajde. E, sad će moja Lenka da plati ceh 5 dana i nisam vidio. Ima da napravi vodnje, ne vidim pičlecu. Jel možeš, a? O, ma lepo je kad si sretan, makar bio si Roma. Izvolite. Pozdravljate, Bakunin. Ukola, ukola, ruka, duci, tango, rezuci, zovu nas taj. Hej! Drugarice, ruku daj, u kolo nam stupaj. Radničko je kolo, to skočila ga no. Drugarice, ruku daj, u kolo nam stupaj. Radničko je kolo, to skočila ga no. Bio 5 dana u zatvoru, pa sad navalio. Lago njima. Haj! Drugarice, ruku daj, u kolo nam stupaj. Radničko je kolo, to zvuči lagano. Drugarice, ruku daj, u kolo nam stupaj. Radničko je kolo, to skoči lagano. Jer počelo je. Suv tripe ću da dobim dok ovo počne. Lado, kenjaj! Da još leba. Cenjena publiko, počinje potresna narodna drama. Odlazak u boj! Plači. Bolje bi ti bilo da slušaš bojnu trobu koja nas zove na polje časti. Dobro, idi na polje časti sa svoja pet sina. Tato, imam nešto da ti kažem. Kaži, sine, Tugomire. Tato, ja sam još dete, ali imam veliko srce. Kakvi srce, veliko dupe? Gde mi idu rakije? Sipaj Stanku. Sine, Tugomire, ti ostaješ kod kuće i gotovo. Dok ti majka veze zlatan pokrov na dar manastiru, ti čekaj da se vratimo slavom ovenčani. Ah, Bože, Bože, ne daj da nam rukama lakše. S Bogom, ko zna da li ćemo se ikada više videti? Idem i ja! Gdje sam?
zdravlja. Na žalosti svoju staru majku. Joj, sine, Tugomire, šta da radim s tobom? Šta da radim s tobom? Pusti me, idem ja! Sine, Tugomire, crna ja, šta da radim s tobom? Aman, šta da radim s tobom? Daj ga, mama, da ga jedem. Kuda ćeš? Idem da skočim u salu. Šta mu već? Ne voli dete te limunacije. Stanko, tebi ovo ništa nije smešno. Mnogo mi je smešno. Kulovija ljuta. Da ti se smuči kako se ova raja zabavlja. Šta ćeš, nisi imali sreće da idu u školu? Kakva škola? Kulovija se rađa, dođe takva na svet. I gotovo. Poneko se rodi pametan, a onda čita razne gluposti, pa od toga zaglupi. To si tako rekao kao da meni nešto spušta. A ne, ne, ne. Samo se setio boginje smrti, ubistvo u Kalkuti. Kakve to veze ima? Pa misliš da ta sranja što crtaš o Indiji, misliš da to ne zaglupljuje? Ha, to je obična razonada. Pa i ovo je razonada, što ti se onda ne sviđa? Boginja Kali, poručnik Kuper, mutne vode Gangesa. Daso, nisi našao pravog čoveka da mu držiš pridike. Stanko! Ajdemo odavde. Ajde. Ajde. Vidiš? Šta? Zalaze dva sunca. Treba da učiniš samo jedan pomak, jedan korak i vidjet ćeš. U prirodi se nešto događa. Šta? Čudo! Mnogi ni u šta ne veruju. I to je zlo. I zato će se uskoro sve srušiti i bit će krvi do kolena. Možda tako mora. Pred svaki veliki korak dalje ljudi ginu. I treba će još dosta čuda da se dogodi, da se ljudi opamete, da shvate! Rujne, lepote oblaka se stidim. I oni ko da žare se od srama, il krvi. Kad sklopim oči, tama ne silazi. I opet krv tek vidim. Ja izašao malo na vazduh. To je ta tvoja Sava mala. Kome poslovam. Ja sam ti odmah rekao još onog dana kad smo se povezali da težeg terena za partijski rad nigde nema. Mnogo zaguljeno. Prekini pesmu! Prekini pesmu! Prekini! Bolje bi bilo da zavijamo ko vukovi. Da plašimo ljude kad ništa drugo ne možemo. Od mene se i onako tresu. Kad me Bog vidi, odmah napušta crkvu. Jebeš moj ultimatum. Ne mora kako ja kažem. Al vratac, ko da sedi skrštenih ruku? Ej,
čekaj, bre, kući zapelo. Čekaj, stoj! Stoj! O, mamicu ti, maminu. Jesi ti ta lampa se bogat, ja? O, bađo! Kajzer, daj tu flašu. Gorivo za majstora! Daj. E, ti znaš gdje si krenuo? Pa to je propisano, lampa se. Dvojka ide sve u krug. Tačno. Pa da. Tačno, sve u krug. Mi jedino znamo to u krug. Ajde, upade da ti pravimo društvo. Pa dobro, ajde. Daj ruku, ajde. Majstore, da utovarimo u cepanicu. Tovarimo u traguzicu. Opa! Muzika, upadaj. Iz kafane pijanja izlazi, čudovate ulice nalazi. Donao sam ti samo da vidiš šta jedan crtač može da učini. Sutra, ako hoćeš, idem u bioskop. Važi. George Gross. Da, crtač svog vremena. Vidjet ćeš sam. Vidi. I? Nema nikako i. On vrši svoju dužnost, menja svet. Ništa više. Ajde, prisjeti se malo. Jesam ti kada rekao da hoću da menja svet? Stvarno nisam. Danas je kod mame bila gospođica Slavka. Zanimljivo. Crko bi da to nisam čuo. A kad bi znao čime se gospođica Slavka bavi? Usraću se od radoznalosti. Navodadžiše. Došla, kaže, u ime porodice Aksentijević, koja ima jedinca sina, gospodina Acu. Je to nešto sam ga vidio u autu? Ali znaš po čemu je porodica Aksentijević poznata? Ne znam i ne zanima me. Polovi. Ado, molim te, sprema matematiku. Nemam vremena za gubljenje. Pozivam te u nedelju na žur. Otvaram jesenju sezonu. Biće fino društvo i želim da i ti dođeš. Može. Jo, ali ne možeš tako. Šta je sad? Pa ne možeš u tome ići na žur. Nije zbog mene, znaš, već, nego zbog njih. Kupit ću novo odelo. Stvarno? Dobio sam honorar. Odlično. Onda kupi tamno plavo sa štrapama. Oktobarski bilans građanskog rata u Španiji u znaku je velikih žrtava kod civilnog stanovništva. Republikanska vlada odlučila je da na sektoru Madrida pruži snažan otpor pobunjeničkim trupama generala Franka. Efikasnu pomoć vladi pružaju jedinice sastavljene od dobrovoljaca iz čitavog sveta. E, Lutko, čekaj, poslije ćemo razgovarati. Međutim, general Franco u velikoj je premoći u vazduhu, zahvaljujući vazduhoplovnim snagama koje su došle iz Nemačke i Italije. Vazdušni napadi na republikanske trupe ugrozili su u prvom redu živote građana Madrida. Broj žrtava u glavnom gradu Španije popeo se na više desetina hiljada. Ajde, prolazi. Čuješ? Gospodine žandar! Recite, u koje smo mi ovo zemlji? I koga vi štitite? Jasno, moliću lepo. Ovo je demokratska zemlja. Ja. E, nataknem ti, moliću lepo, na ovaj moj pravoslavni. I na moj.
Zar ne vidiš da usred Beograda izvode vojni egzircir, Bog te usro? Sutra mogu da uzmu puške. Opet demokratski. Ima ko o tome da misli? More, ne mrsi muda. Evo ga, ide, čite glasno. Skupština pozdravlja dalje razvoj našeg policijskog sistema. Ej, Gazdo Žiko, šta je bre ovo? Kakva je ovo država? Treba da piše političkog, a ne policijskog. Novine, novine, najnove vesti, novine... Pa valjda, novine, bolje znaju da te... Fanfarska greška i to opet namerno. Novine, novine... Grafičke radnike novine. Treba poapsiti sve do jedno. Jel? Majke vam ga barapske. Volio bi da što pre pođemo. Vreme ne radi za nas. Znaš li ti neku špansku reč? Pa ko zna kako će se tamo govoriti? Biće više stranih dobrovoljaca nego li Španaca. Misliš? Sigurno. Komitet nam obiliše celokupni progresivni krem. Mi ćemo se tamo naći pred nego što smo i mislili u prvim redovima svetske revolucije. Vinko! Pročitaj ovo i predaj dalje. Je li to Vinko? Šta je? Građani, bojkotujte dolazak nacističkog gangstera čije trupe ubijaju nevine ljude u Španiji. Policaj! Šta? Održi ga! Ne smiješ biti to palio! Pa vidiš šta mu radi! Ti ne smiješ! Jeli vojče lepo, ti uživaš u demokratiji, a? Pusti me, ja sam prvak u džiu-džisu! Ja sam prvak u pičma i zubu! Nemo! Tako, deco, tako, klinci! Udrite ih! Dolazi druga muzika. Ima da se zna red. I na prvo mesto ima da se zna gde ko spada. Ako nisam bio jasan, ponovit ću. Ima da se zna gde ko spada. Ne kažem, dok ste bili deca, nisam branio da se družite sa komšilukom. Ja sam demokratičan. A sad ste odrasli. Treba da se spremite za život. A u životu moraš da znaš gde ti je mesto. Tako. Da mi se više ne smutate okolo bilo s kim. Da birate društvo sprem sebe i da se okrenete svojim dužnostima. Ćale, bre, kud si našao da mi držiš pridike baš danas kad sam ošamućen? Tintara mi kokošnica. Ćut! Od danas ima svaki dan da mi polažeš račune. I ti, gospodjice. Jesi li čula? Misliš da ne znam da si opet zaradio tripe? I ju, Arso! Mrš! Hey!
Сибирь тоже русская земля. Hoću li ja ikad otići u taj Sibir? Hoćeš. Odlučila sam da pobegnem. Kuda? Kako kuda? Od kuće. Hoću da živimo zajedno, kao što smo se dogovorili. Milka, to je nemoguće. Kako nemoguće? Ratko, ti si se promenio. Prvo govoriš da si za neke nove odnose, da si protiv konformizma. Ti si me učio da budem slobodna. Dobro, jes. Da mrzim malograđanštinu. Učio si me da budem iskrena i da ti sve verujem. I ja ti sve verovala. Budala. Ratko, sve što si do sad govorio je bila laž. Pa nije laž, šta sam lagao? Sve si me lagao. Šta sam lagao? Tako se ponaša čovek koji ima drugu. Kako drugu? Milka. Milice! Milka! Milka. Ne možeš tako da odeš. Pusti me! Moramo se lepo rastati. Pusti! Vidi ove ljubavnice da nešto da nije da osviramo. Aj. Hoćeš da me ženiš? Hoću. Hoću. Dobro. Ja se idem kući da se spakujem. Pazi kako se ponašaš, nemoj tamo da me obrukaš. Sad ti se ukazala prilika da upoznaš bolji svet. Možda ćeš i ti sutra, možda ćeš i ti jednoga dana. Ko zna? Sve je moguće na ovom svetu, mama. Požuri, zadocnićeš. Nemoj da zaboraviš da kupiš ruže. Šta će mi ruže? Ne ide se u finu kuću bez cveća. Bože, što si lep. Dobro veče. Alo! Bravo, Ado. Dragi Bože. Žute cipele. Ne mogu da te primim. Zašto? Gospodin Aksentijević je tu. A kakve to veze ima? Izvini, prijatelji me čekaju. Dobro veče. Ada je mala glupača, ne ume da se ponaša. Dobro veče. Budi tako ljubazan pa me otprati do taksija. Potpuno sam zaboravila da je danas Adin dan. Ovo je sad za mene. Kako ti je lepa koža. Ne. Ne može. Uprljat ćemo. Nije važno, hodi. Uprljat ćemo. Ma šta ti briga, hodi. Ne, poljubi me. Poljubi me. Daj mi usne. Daj mi usne.
Šta ti je? Ni za šta ti nisi. Novac ti je u tašni, uzmi i čisti se. Otkud si ovde? Vratio sam se. Zašto si se vratio? Čuješ šta ja tebe pitam? Šta radiš ovde? Rekao sam ti. Žuž se završio. Zašto lažeš? Lažeš! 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 Šta se do tebe tiče? Šta se desilo? Ej! Zdravo, gospice Roksa. Zdravo. Nisi našao nešto lepše za crtanje? Sedite pa da nacrtam nešto lepše. Kako će da ispadne? Imate lepe crte. Fotogenični ste.
pun si komplimenata, pa ne znam šta ćeš s njim. Kakvi komplimenti, to vam ozbiljno kažem. Do sad sam nacrtao na hiljade ženskih likova. Hiljade ženskih likova? Aha. Imam izoštran kriterijum. Hajde da popijemo nešto. Hvala, ne pijem. Šatro. Kad vam kažem. Sedi. Ti nisi kao tvoji drugari. Nešto si drugčiji. Kako to mislite? Pa tako. Posmatrala sam te. Da sam mlađa, možda ništa ne bi primetila. Hodaš na svoj način, vidi se nešto hoćeš, crtaš, ne piješ. Prije Boga ti nešto da mi kažeš. Jesi zaljubljen? Vodiš ljubav? O tome ne volim da govorim. Šta je, nije uspjelo? Zašto nikad nisi došao ovamo? Neki tvoji drugovi su dolazili. Znam. A ti? Ajde, kaži. Kaži slobodno. Neću se naljutiti. Baš me zanima. Drugčije sam zamišljao. Pa viđo si me na ulici. Ne to, ovdje. I kako ti sad izgledam kad si došao ovdje? A? Pa, simpatični ste. Jel da? Bi li opet došao? Zavisi od situacije. Sad je valjda sve u redu. U redu. Znam ja to. Ponekad neka droca ume da unesreći čovjek. Mnogo me posjećaš na nekog koga sam poznavala. Odmah sam rekla. To je sasvim nešto drugo. On vidi iza ćoška. I da znaš, Kole, danas ću malo zbog tebe da se napijem. Hoću da se pomirimo. Ajde, ne duri se. Tata mi je zabranio da se družim. Ti si poslušna, ćerka. Kole, ovaj put je drugačije. Tata se ne šali. Ali ja sam odlučila da se tajno viđamo. Uostalom, kad se uda, mogao bi mi biti ljubavnik. Zašto da ne? Na bela lađa. Šlimung je autentičan. Izvrzen. Izvolite. Dobro veče. Dobro veče. Moje dame, je li to ono što ste htjeli? Jedan slobodan sto bih htjel. Kako da ne, izvolite gore. Hvala. Muzika! Ah, moj dje! Šta
Šta ćete nam ponuditi da popijemo? Konjak Napoleon nemate. Mnogo žalim slučaj, imamo samo ajer konjak. To za dame. A za gospodu Lakić pricetić. Ajer konjak, to zvuči lepo. Dobro, da donesite. To je prava avantura. To je došao na genijalnu ideju. Pa i ja, naravno. Gospođo, ja sam jednom obećao portret. Evo ga. Ko je ovo? Živi plan, dok ja je mladost pan. Život je lepi da do napuniča. Čekaj, ja ću. I izbjegla. Oho. Ja sam Lampas, bivši nared. Mila mi je. Hteli ste egzotiku, vola madam. Mogu li? Izvolite. Ne žali nikad za prošlo škrtu, ništa je nekada. A plan života naći ćeš svuda, a ne izgori svoje krilo. Nasme se, nek na svaku zgodu. Nasme se, na ludi sveti modu. Živi plan, dok traje mladost pan. Život je lep i zato napuni čašu i ispi do dna. Ovde možeš da ostaneš do kraja meseca, ni dana više. Dotle nađi sebi stan. Ja sam i sam mislio da odem. Ti si opasan čovek, Ratko. Stalno si uticao na njega i Koleta. Uvuko si moju sestru. Nema razloga da se uzbuđuješ, ja svakako odlazim za koji dan. A što se tiče tvog sina, da znaš da je kasno da igraš ulogu kvočke. On je već odrastao pevac. Što ovo znači? Šta ćeš tu? Što ovo znači? Ništa, Ratko se seli, našao drugi stan. Ko ode, Ratko, idem i ja. Da ne igramo više žmurke, ja sve znam. Nekad ste se borili, tukli sa žandarima, išli na demonstracije, a sada ne možete da držite jednog sumnjivog samca. Kole? Nekada ste bili spremni na sve. I niko vam nije popovao šta ćete da radite. E, nećete ni vi meni da popujete. Kad si se ti rodio, ovde su počeli progoni. Malo je falilo da ti otac zaglavi robio. Šta bi bilo s tobom? Zar su sva robijaška deca propala? Ne znam. Da bome da nisu. Što reče Ratko? Zar ne vidiš da mi je porasla kresta? Možda. Starim sine. Građevinci za koji dan počinju? Građevinci? Plate male, a cene sve veće. Štrajk hoće do sudnjega dana. Navrati da im se nađemo prilici. Pa šta ste se skamenili? Ja ću buržujima opet jedan ultimatum, pa će podviti rep. A ti, javi onima gore u sindikatu. Moral u Savamali dobar, raspoloženje za borbu pogorčeno. Ajde, brže, brže! Ajde! Ima ih ko kus i basa. Idi, javi drugovima u odbor. Hoću svakako. Znači, gotovo je. Noćas odlaziš. Da, noćas. Ratko, zdravo. Zdravo. Mi smo se dogovarali da zajedno idemo u Španiju. Opet mi se aktivirao proces na plućima. Bolesno si. Bio sam na pregledu. Dosta je loše. Obavezao sam drugove u komitetu. Zdravo, Ratko. Zdravo.
Sreće. Pozdravi tamo sve naše. Gde baš sada idem? Ovi nešto gadno spremaju. Samo ti putu iguman, ima nas dosta. Pa kom obojci, kom opanci. Teo sam da ti kažem, drago mi što smo se upoznali. E, ali stvarno. I... Ajde, zdravo. Zdravo. Tu je gospodin ministar. Upravo je stigao iz predsjedništva. Gospodin Gering je uputio našem predsjedniku ličnu poruku Führera. U njoj jasno i decidirano stoji da on s razumevanjem prati sve mere koje se preduzimaju da na Balkanu dođe do stabilizacije. Vama je jasno šta to znači, gospodine direktore? Potpuno, gospodine Mišiću, možemo da kažemo ima Boga. Ima, ima. Šefu policije je naređeno da preduzme najoštrije mere. Komunisti spremaju još neke štrajkove, ali neće vala ovaj put ni mrknuti. Ima da i guta pomrčne. Dođe mi da vas poljubim, gospodine Mišiću. Poljubit ćeš ti mene tek kad čuješ šta se sprema golamferima iz naše šećerane. Oni misle da smo i zaboravili, ali nismo, boga mi. Lepotnice. Delio, drago mi je što vas vidim večeras ovde. Milostive gospođe, gospodin ministar će sam povesti kraljevo kolo. Sve dame su zamoljene da se priključe. Jebem ti Savo malu kad sam došao tu da živim. Sedi tu. Volim da vidim takve kao što si ti da mi sednu na tu stolicu. Vas volim da pritisnem, stare ratnike. Ginuli ste bre u tri rata. Šrapneli vas kidali, a sad ste se pomešali sa najgorim ožem. Vi ste za mene gori nego oni. Ja bi vas žive peko. Jel, ti imaš sreću, Barabo. Za tebe se neko sauzeo. Šta je? Šta bleneš? Neko ti je spasao glavu.
Bre, sve mi crno pred oči ko cigansko dupe. Šta ćutite? Prebili su nas majku i mjebem žandarsku. Mi hteli da smo njima da napravimo piču, iz oni napraviše nama. Misle, ubit će Boga u nama. Evo im ga na. Još mnogo krvi će se proliti. Nećete se izvući dok se ne dogodi čudo. Osluškujte. Gledajte. Pazite. Čudo je u vama. Samo treba da napravite jedan korak. Jedan mali pomak. Dovoljno je. Oj, Leno. Lepa ti si. Željo moja, pusta li si? Igram, pevam, milo mi je. Niko ne zna kako mi je. Igram, pevam, milo mi je. Niko ne zna kako mi je. Setio sam se. Setio sam se kako se zove. Odjedno mi se vratilo. Ili me razumete? Setio sam se kako se zovem. Sad znam ko sam. Sad znam ko sam! Hitler. Das ist mein Sohn. Bitte. Präsident des Landkreises. Komm, Herr Präsident. Cilj je da što detaljnije saznamo šta oni nude, a šta traže. Meine Tochter? Kao što znate, naša vlada izuzetno drži do saradnje sa velikim nemačkim rajhom. Bitte? Nemoj da zadociš večeras. Čekamo te. Molim te. Pojao dva tanjira pasulja, sad hoće slatko. Da te nešto pitam. Jel možeš ti da vidiš iza ćoška? Mhm, mogu. Tako sam i mislio. Zdravo, Cale. Poslao me je tata da vas pitam da li znate kako ste pušteni iz zatvora. Rekao mi je da vam kažem da je on lično intervenisao kod šefa policije da vas puste. Hvala mu. Cale, kaži tati da mu to nikad nećemo zaboraviti. Ostavite se zahvaljivanja. Nisam zato došao. Tata je naredio da onoga tamo smesta nosite iz kuće.
i da prestane ova kuknjava. Misliš da nosimo Stanka Pesnika? Da. Cale, si ti lud? S tobom nemam ništa. Reci gospodinu direktoru da ću učiniti sve kako kaže. Biće uslužen. Tata! Čuti, Kole! Tata kaže, bolje da ga vi nosite nego da zove žandare. Gospodine direktore! Gospodine direktore, nećete biti usluženi. Danas nećete biti usluženi. Ispratit ćemo mrtvaca kada bude vreme, kao što dolikuje čoveku. Nema škartiranja kada vi hoćete, gospodine direktore. I nećemo se uplašiti vaših žandara. Vaših žandara ja se ne plašim, ani vaših gostiju. Pričekat će poslovi i dogovori. Ovoga puta prednost ćemo dati našem mrtvom drugu i pesniku. On će ostati ovde sve dok ne dođe vreme za sahranu. Nikoga neće pomeriti odavde, ja vam kažem, niko! Za sahranu kakvu je zaslužio. Vi nemate pojma kako bi izgledala Sava Mala da nije bilo njega. Može da se dogodi čudo. Valjda može. Ajde jako da poželimo. Možda ćemo i mi videti. Važi? Važi.